mali malo pozornosti, ja bih ne sebe pričaju da malo zatiša, ne radi mene, nego radi našeg posebnog gosta kojeg nismo najavili. Imamo jedno malo iznadjene večeri. Kako sad da opišem tog gosta, vi ste malo smotali, on dobro ne vidi. On dobro ne vidi. Šta ćemo sa njim, naočalom da. I bude malo očenje za ovakvog profesionalca, slabo, ako bude loše slučilo, nemojte mu zamjeriti. Da nije Ante Bubalo. Dame i gospodo, drugovi drugarice, stiže nam pravo iz Beograda, Saša Matić! Thank you.